Jao! Lele, a ovo mu dođe kao ono iz 1001 noć. Ti si Abu Bekir? Jo, kak je Abu Bekir? Jovanči iz Jagodine. Kako ti došao u harem? Jedan crnac dade mi tu ključ. Da nije Emin pogrešio? Ajde brzo. Vraćaj se. U harem je slobodno. Bre, kako vraćanje, bre, šta vam je? Zar ja voliki strah izjao dok sam ulego, pa sad izlegnem? Pušćaj! Pušćaj! Pa pušćaj! Pušćaj! Lele, Lele, što je lepotinja. Eto što nam uradio ova Novajlika. Bre, što oči za gledanje, što usta za ljubljenje. Pa debelite, bre, ne, pa neće me pojede, bre. Čoveče, budi pametan, idi. Dobro, dobro, mogu ja i da idem. Idem tamo pred Han, ću da sednem i da čekam. Da čekam, pa kad ko prođe da ga pitam, poznajete li Abu Bekira? U ovaj harem ga noćas čekaju, evevi ključ. Dakle, da idem. Pa da ostane, Marko. Tako me hoću, bre, deco moja. Lele, Lele, Lele. Jeli, bre, jeste li vi od istinske ženske bule? Pitam, znaš, ispred ostrožnost, jer ja sam imao ženu bulu, ama beše muška bula. Ma šta ti si imao ženu bulu? Pa nije bila od istinska, nego stavimo to nije za pričanje. Istin, ovako sam me sanjao je rekao sad. Sedimo uveče u šarenu meanu u Jagodinu. Pijemo i mezetimo džigericu s biber. A onaj Bermet udario u glavu, Mija svira u debelu žicu, a Ivka ciganka igra čoče kojni. Lele, a meni se pamet upalio, pa kad stignem kući pa se praćaknem u krevet, sve sanjam tako neki harevi i evo ovako, vas kao što me sad gledam životavi. Jel bra, koliko vas ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ima još jedna. Kupio je naš gospodar neki dan. Danas je neduža. Pa to bre s nju 10 mogać. Ao, mnogo bre, brat. Veliki trošak bre. 10 kumova pa 10 starih svatova. Ja mu to znaš švatam budžet za jedan harem. Nego, jel bi mogli vi malo da se pošalimo? Evo ako može, ako dobravate da pitam tebe. Pored tebe da pitam. Ili te... Sve ste lepe, bre, brate. Jo, ne zna čovek na koju ruku da pruži. Ceo svet obiđo, ne kajem se. Još da mi je da zapevamo jednu tatli haremsku pesmu, pa ić ne žalim da umre. Može? Može, Rebeka, ajde onu tvoju pesmu. Ajde, Rebeka, molim. Havana gila, Havana gila, Havana gila, Venice Mekah. Havana gila, Havana gila, Havana gila, Venice Mekah. Havana ranana, Havana ranana. Havana, Venice, Mekah.
sameh, uruachim belef sameh, uruachim belef sameh, uruachim belef sameh, uruachim belef sameh. Jovanče mi je bre ime, ama od sad Jovanče paša da me vika.